Vojnik, Sonski podavim, welcome to trenutno sad, good game sad. Dođi za meč da vidimo kako ti igraš. Ajde, prijatelj moj, da vidimo kako ti igraš. Hvala ti puno za meč, za sve i na svemu. Welcome to stream sad, good game sad, evo četiri utikvujete. Dobro, skakačev 6 smo se složili, jete. Skakačev 6 smo se složili. Hoćeš ti prijatelji pjerca? Dobro, idemo svi pjerca večeras. Good game sad, to smo se složili. Good game, hvala ti puno za meč. Šta je večeras? Malo je bilo, odlihno, Babin Gambit razvuci pitu preko Ibarski. Dobro, sa H3, dobro, da sprečiš li lovac G4 ili skakač G4. Ili ćeš ti da odigraš G4. Dobro, rolovano se idejem C5. To smo se složili, dakle. To smo se složili, eti. Takni me takni, polako se primakni, nižno dodirni, čuvaj se rudnjaka, da. Jeli, rudnjaka si popalio sve po kući. Čekao si 2,5 sata. Jel ovo Ljehin, jel ovo veče, ovo ti je, ja hoću odigram Ljehinu, ali ljudi odigra C3, pa onduđu mu pirca. Previdao sam, da, pešak, da, vidio sam. Shvatio sam, znači, shvatio sam. Dobro, teraj voz dalje, ovo smo igrali, eti. Večeras obnavljamo, što ti kažem, neke pozicije, neke varijante. Aljehinova, Pirc, obnavljamo, učimo neke druge stvari. Sljedeći četvrtak će možda bude nešto drugo. Nego ispadim meni pešak B3, da. Shvatio sam. Pa dobro, dobra partija, sve osvijemo dobra partija. Čekaj, stani, ovoj prijatelji moji se uvatio za tikvu. Tako je, prijatelju. Tikvice. Čekaj, stani, skakaš C6, razvi se. Oprosti, izvini, čekaj, stani, skakaš C6 da se razvijem. Pa nećemo Ljehinom kad nas uvijek vodiš na more. Novine. Pa dobro, šta ti kažem. A doj, došao kao na 10 dnevnače. Dobroveče, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Ajde sledeću. Nije problem, ja sam ovdje. Zemljače. Moj dobri zemljač. Čekaj, stani, ovaj prijatelj se uhvatio za tikvu. Da vidimo šta razmišlja, kako razmišlja, zašto razmišlja. Mala rokada. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani, B6, drži vodu. Time on low, dogovoreno. Dogovoreno, zemljač. Dogovoreno, eto. Čisto da me podsjetiš. Može bi trebalo, prijatelj, da me podsjetiš. Čekaj, stani, drži vodu. Dobro, tari vozi dalje, znaš kako se kaže, tari vozi, ovdje sam već slabio, ovdje sam već jednom igrao pa sam previdao kvalitet, ali tako beš, da li sam baš protiv tebe rudnjak igrao ovo, eti? Da li sam rudnjak sunce ti poljubim protiv tebe igrao ovo pa sam ispreviđao celo tablo, eti? Da, mislim da sam igrao protiv tebe, nema veze, podsjetim, da, tu je. Da li sam rudnjak protiv tebe i imao, mislim da je bila slična pozicija, imao si neko SF5 da mi prodaš i nisi vidio i ona remi, eti? Da, mislim, da li je bila protiv tebe partija, ne mogu da se setim, dobro, pojedem, preko Ibarski, ako pojedeš, imam top D7, kad se pomeriš, pojedem ovdje, znači top D7, ako se pomeriš, pojedem i pojedem tu, još 200 pateze, razvuci Ibarsku magistralu, eti, slično, sećam, znači bilo je protiv tebe, eti, vidim da je slična pozicija, imao si neko SD5, skakač F7, skakač F5 i da predam, jer mi više je top na D8, Da, više top na D8, da. A dobro, sad nije ista pozicija. Igraj čoveče, igraj zemljač. Prijatelju, čekaj stani da ti popravim frizoru, eti. Čekaj stani prijatelju, samo da ti popravim frizoru, eti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 6. Loša struktura, prijatelju, pazi šta radiš. Pazi šta radiš. Loša ti je struktura, prijatelju moj. Čekaj stani polako, eti. Pojedem, dobro, treba izdeljujete. O, da. Prijatelju, ovo se neđe, zašto ti remijem, a ti slažeš? Gde ćeš ti magarinjem? Gde ćeš ti, prijatelju, s ti magarinjem? Zanimljivo. Moram da ti priznam, vrlo zanimljivo. Pa ništa, ajde. Čekaj, stani da se prapakujem tu ili tu i ovde. Ako mi dozvoliš, naravno, ajde. Rudnjak, od prednosti 0,8 do minusa, još šteta za ono prvo bila lepa, pa sve su lepe. Ti odmah kažem sve su lepe, čekaj stani ovdje, eti. Hvala za partiju u svakom slučaju, hvala tebi za sve i na svemu, zemljače, hvala tebi. Hvala ti, hvala za sve, nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Dođi zemljače kod Dekija, na pol 10 će vapa, joj sudija suri, kako si vratio SD1, sun ti poljevim. De, prijatelji, išo ratle, eti. Prijatelji, gde ćeš ti s ovim lavcem? Treba mi za novine, eti. Ćuti, evo ga Veljanov, pa gde si Veljanov, sunce ti poljevim. Nema te da svratiš, čekaj stani, Veljanov, gde je konobar, sunce ti poljubim, Veljanov mi je pobegao prošli put u C-market. Veljanov, pobegao si mi C-market,
večeras nisi mogao da pobegneš u Z-market. Taksi je radio, zemljače, sunce ti poljubim. Tako je, prijatelju. Šak ti je, prijatelju. Šak ti je, prijatelju. Nisam vidio je. Nisam vidio je. Sudija, mogu da vrati me. Ljudi, dene, nemoj da će gladan jeti. Može, zemljače. Ma može, zemljače. Ma sve može. Ma sve može. Ma takni me, takni, polako se primakni. Objasni mi remi, zemljače. Objasni mi remi. Meni dobiješ oplati. Dobro? Ako ti tako kažeš. Ako ti tako kažeš, zemljače, odbi mi oplati. Dobro, good game sad, naravno ću da prihvatim vreme. Good game, hvala ti puno za sve i na svemu. O sveg srca ti hvala. Idemo dalje, može nemaš? Dođi, joj sad sam beli, joj zemljače sad sam beli. Joj moji dobri zemljače, sad sam beli zemljače. Ajde zemljače, beli sam. I ja četiri, u tikvu zemljače, u tikvu. Ajde imamo prijatelje, šta si radio, joj? Welcome to stream, sir, good game, sir. Hoćeš ti španku? Hoćeš ti prijatelju španku? Ili italijanku? Ajde imamo šta si radio, joj? Hvala ljudi, dobro večer svima, da li ste tu, šta se dešava, joj? Nešto mi je miran čet večeras, ne znam o čemu se radijete. Ne znam o čemu se radijete. Baš sljedeći time alone, dogovoreno, nisam video remit. Pa da gledaš, pa da gledaš. Dobro, ajde, ajde, tere vozi dalje. Nisi video, pa da gledaš. Pa da gledaš, zemljače, da gledaš. Ma dogovoreno, zemljače, dogovoreno. Znači, španska partija, berlinska, da kažemo, varijanta. Dobro, ako pojedeš ovako D3, ako pojedeš isto ovako dobro D3, da kažemo, ređi igram potez BC6, obično ljudi igraju DC6. Tu, neko te zove, baba drži spisak, čak i stani tu pa tu je. Jeli prijatelj tu pa tu? Čak i stani prijatelj, ovaj ti loš u nekim pozicijama. Čak i stani prijatelj, ovaj ti loš u nekim pozicijama, koliko se ja razumem, u neke pozicije. Ovaj ti prijatelj loš u nekim pozicijama. Čak i stani sa idejom tu pa tu da se prebacim preko Ibarske, dobro? Čak i stani, ovaj magarinje mi ne radi, tu pa tu, ne mogu, visi tu. Ti bi da promeniš to, gledam i odem na rolovano, eti. Ako pojedeš, otvori mi F liniju, prijatelju. Ako pojedeš, otvori mi F liniju. Dođi gdje. Sa idejom. Sa idejom, a i H3 išao dotle. Ako pojedeš, opet mi otvoriš F liniju. To smo se složili, eti. I dalje da kažemo, životinje radi. Opet tu ne mogu da se prebacim. Zanimljivo. Čak i stani, moći tu pa tu, možda F4. Možda F4 da otvorim. Da otvorim zver. Možda F4 da otvorim zver, pazi. Definitivno F4 da otvorim zver, prijatelj. Definitivno, prijatelj, moj dobri. De, moj deki sunc ti poljubim, eti. Dođi, dođi. Pa dođi, zemljače. Dođi, zemljače, dođi, dođi. Dođi kod deki na podešće vapa. Prijatelju, znači, reši si da se grčiš. Dobro, prijatelju, moj, ako ti tako kažeš. Prijatelju, moj, ako ti tako kažeš, grči se. Deki, prtlje, nešto si, ne, ne, sve super, deki koji ti je pored kastela najbolji, da je neko mišljenje, ovaj mali igra kao, pa dobro, igra dobro čovjek. Pazi da ti kažem, igra dobro čovjek. Tu nema, neko nigde igra loše. Nisam, nego sam umoran, svaki dan streamujem po 3-4 sata, prijatelju, svaki dan, razumiješ, i onda to se sve vidi, razumiješ. Čak i stani tu, čak i stani tu, pa tu, nekim pozicijama. Znači, grčić je Milenka. I dalje, prijatelju, moj, grčić je Milenka. Znaš kako se kaže, uvati se za tikve. Znaš kako se kaže, prijatelju, uvati se za tikve. Čekaj, stane se pomerim. Udahni duboko, dođi kod nekija zemljače. Dobro, e čekaj, stane kako sada se prepakuje. Sad je vrlo diskutabilno kako prepakovati figure. Znači, sve sam složio kako prepakovati figure. Čekaj, mogu da pojedem ovako? Ne, izgrešio sam, moram pojedem ovako, ima SG5. Ima SG5 da me vodi na more. SG5, SG5, moram da razvučem pitu. Je 4 u tikvu, ima LG 3, slabi sam ovdje. Morenar. Definitivno je 4 i LD 6, slabi sam mnogo ovdje, ali dobro, teraj vozi dalje. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, možda imam neko SF6, G6, LF6, možda. Možda da mi otvori lovca, možda. Maksim, dobro, dobro, dobro. Neki ste mi izvio se javiš na četkom za neko partnerstvo. Pa više puta sam slao mail i ništa nisam dobio. Da budem českom streamer, nisu mi javili, znaš. Dva ili tri puta sam puštao mail, tražio, nudio i tako dalje. Prijatelju, što nećeš četiri da igraš da me dobiješ odmah, dobro, nećeš, dobro, treba zaljeti. Ali šta ti kažem, no, moram da se prepakujem. I opet E4 pojedem, pojedem skakače četiri, znači treba si E4 i LD6, da me čačkaš. Dobro, sad mi već daje šansu da se prepakujem. Sad mi već, prijatelju, moj daje šansu da se prepakujem. Znači, treba si E4 i LD6, pa makar plafon pada. Makar plafonjarka padala, pa si. Ali tere ovaj zajedno, što se kaže. Kad bude više pretljica, javi će se, pa dobro, ja ti kažem,
slao sam mail, tražio sam, ali dobro, nema veze. Gužva kao na autobuskoj stanici. Kad, pa dobro, et, vidjet ćemo. Et. I to što kažeš, vidjet ćemo. Čekaj, stani polako da vidim šta da igram ovdje. Dobro stojim, ali vidim šta da igram. Et. Čekaj, stani, uvedi figuru i igrajte. Uvedi DNA figuru i igrajte. Kako nastaviti dalje? Et? Kako nastaviti dalje ovu poziciju? Imaš slabosti, A7, C6, C7, skakač ti ne radi na H7, kako nastaviti dalje poziciju? Zanimljivo, vrlo zanimljivo. Kako nastaviti dalje ovu poziciju igrati? Da, znači, definitivno pomerim topa i G4, G5, možda. Možda, pomerim topa i G4, G5, možda. Možda, sviđa mi se ideja, dobra ideja. Dobro, prijatelju, sa idejom G4, G5. Dotvorimo, da kažemo, zver sa B2. Beli, pa dobro, po babinoj proceni, dođi mi velemajstor i došao kao vam, gde si zemljače, Pavle, došao kao vam, dobro veče. Čekaj, stani sa idejom G5. Naravno, da otvorimo zver. Naravno, prijatelju moj, da otvorimo zver. Prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Kako baba kaže, po babinoj proceni je ti. 3,5. Pa kako, prijatelju, daj šapni mi potez G5, hoćeš kafu. Sa idejom G5. Odmah G5, prijatelju, da otvorimo životinju. Moramo, prijatelju moji, da otvorimo zver. Moram, prijatelju, da otvorim zver. Pojedem, pretim G6. Ako pojedeš, visi tu. Također imam SG5. I si idem opet dana H4 da vratim damu. A beli bolji, da, ima prostor. Za početak ima prostor. Za početak imam prostor. Za početak. Šta ti je ovo, prijatelju? Prijatelju, šta ti je ovo, sunce ti podijem, šta ti je ovo? Pojedem, G6. Prijatelju, kako ti braniš mati? Pretim top H3, dama H4, mate. Možda zato što stream kasni. Pa dobro, šta ti kažem. Prijatelju, pretim top H3, dama C4. Prijatelju, pretim top H3 i dama C4. Lepa, good gamer, moraš se hidrirati dok streamaš neki ide čaj. Popijem sam, dosta vode sam popio. Stream dama C4, šah ti je prijatelj. Good gamer. Deki, zima stegla, napolju je minus. Napolje, baš minus, sunce ti poljevim. Ne volim zimu, ni na slici je. Veruj mi, good game. Hvala ti puno za sve i na svemu.